I pozdrav svima mojima, Saša, i u danas klipu ćemo igrati igramo, znači, Counter Strike 1.6. Da, znači igrat ćemo Counter 1.6 Dust. Ne znam šta stavljam da igram, ajde. Iću name game, ne. Ali igrat ću fice i nešto rukanje. Da. Igrat ćemo nešto rukanje. Nećemo onako dugo. Ej mišu, šta me zezaš? Dobio sam neki miš. Pa zeza malo Kariz na Parizu. Team game, tu neću da idem. Tu. Ajde. Deadhorn. Da. Ako neko igra na 6 i ovaj Deadhorn. Ako zna kako on kao da dobijem jump boost. Samo ako to zna, ali da radi neko mi napiše. Ja to ne mogu da naćem, znači. Ne znam sve, nisam ukućen na YouTube-u, ne mogu. Ako neko zna, neko upiše u komentar. Eto. Deathmatch. Aj deathmatch. Znači, ko ne zna šta je deathmatch, deathmatch je, znači, vi se stvorite i sad, kako da objasnim, vi stvorite i kao idete na 1, 2 i 3 ili 5, da, 1, 2, 3 i od tog, znači, bilo ko, znači, tu niko ne pobeđuje. Sad ćemo mi se stvoriti, mi ćemo, nismo, gledajte. Znači, trojka, ako stisnem, nije ništa, dvojka. Što bagaš? Nije moguće. Ne, lol. Ju? Šta? Aha. Jesam ja nešto mogu. Pali. Šta? Stvarno? Ja sam tada ga uništim. What the hell? Šta? Jav. System. Koji system? Jav. Šta mi zezaš? Neće meni niko to da zeza lepo. Ne game. Dust 2. Da, ko nije znao, uđite na ikonicu Counter Strike, desni klik, ići proportions i tamo sad ti vam piše, ne znam baš šta, ali piše bots i onda ace, normalno to, ja sam stavio na ace, znači to znači da lako uzimaju puške, znači ne brzo, onako baš sve da me ubiju, ali da kliku pro. Pa, bit ćemo terorista, nemam ništa pametnije. Dobro, znači, evo ga, game. Ko nije znao, možete na pa pare, desno, imate, vidite, ovako da punite, sad ja neću. Aha, pa 2 puta desno na to dvojku. Kako da objasnim? I desno i još jedno desno i tu punite metkovo, znači. To ko nije znao sad znam. Zato čao, zdravo. Šta me Miš zezao? Miš me nešto zeza! A najbolje sad da me ubije. Tako je bre. Ti Sašu Aleksandar Ivetića bre da ubiješ. Ko vi ste da ste vi? Municija. Ne znam, ovo me Miš žez, zato što moću danas da drugačije uključim. Dubila si prste. Ja više pričam nego što rokam. Oh my god! Ubio sam ga, what the fuck? What the fuck was this? What the fuck was this? What the fuck was this?
I još ti si prstena, ja ću tebi staviti bombicu, malicu, brate, meni nastaje metko. Oh my god. Pa najlakše roguju po klubu života. Što si mi na ruku? Ne. Zove. Zeznuo sam se. 96. Bože, briga, uzmi ti kalašniku, zaši bagi. Znači, stvarno, ako nisam ubio bar njih dvojicu, troje, 1, 2, 3, 4. Ali ne znam kako nisu pucali, valjda nisu aktivirali ili treba se čeka. Ne znam kad tačno. On baš preko Valusa neće dugo trajati, zato što mora da se klipi postavi. Tako je. Znači, mora klipi da se postavi, da sve lepo uradi. Kad bi ja sad mi radio da pogledam koliko sam ubio ili koliko su drugi ubili, koja sam mesto, znači, cool, ti si moj mama, ti si moja mala. Dobre, znači ja sam gubio, baš mi briga. Ode mi sad nešto broji ikona. Gde si mačko prošao? Gde ste vi mislili da prođete, lana lik prolazi sve? Ja mislim da sam ubio nekog. Probam ovdje ima nekog gore, nema. Jao, čekaj. Radim ovu pušku. Baš uzeti. Ubio si prsten. Ne, ja malo zeze. Ti, znači. Ja, što me zezate? Šta? Ja ne znam ovdje za koji. Aha, za žuti, okej. Ladno, mogu slobodno ovdje da prođem. Zato što je tamo sve porukat, samo da mi Miš sad ništa ne zezne. Bramišu. Jo, kako si me uplašio, nube! Ako neko gore na desnu uglu, ako neko ide 2 puta Feris, neko gubio šao 2 puta i sad ne znam koga je. Od Ferisa ono što sam bio uzao. Ja pljujem ekran, bože. Baš nisam planirao da bude mi ovaj klip dug. Zato što sam tek skinuo Vrapsa, a ja zaboravim da uključim Bandicam i mi se s njima pogovorim. Ali ja snimam govorim preko Bandicam i ništa nije dobro, zašto koče mi loš internet. Ne kako Vraps to funkcioniše. Lupice, da! Znači, ja stoja da na jedan lik ovdje puca, ali ja sam bio sam easy, on puca, a ja ga samo albam. Je to ladno, jako tu... Eno ga! Šta? A ja lupo! Ju, brate. I tako ja jednom uzeo pištolj, ovaj bez veze, i ovako ja bio radio. I ubio lika, i onda ja bio prvo mjesto. Ja sam takmiči s jednim likom, on ima 20 i ja 20, nekog tamo ima. Vidio sam krv, nekog tamo ima, da. Kad bi ovdje imalo 2 Black Hole Call of Duty 2, ono, ne 2, bez stisete pa... Nema nikog, dobro. Meni je ostalo 9, ja, kukulele. Aha! Odakle li? Stavi ovdje nogu na gore, to sad mislio, ono što ja se bojim, ja ću ih sve po tu ubijati u stvari.
A ja samo... A bog ti! Je ovo moguće? A još to je mnogo stolno, ako sam koleno. Sad popetiti. Pa neću moći još dugo da snimam, zato što moram i da... Moram da se pasi, to sam već jednom rekao valjda, ili nisam. Ja... Aha, sad će jedan davde. Ne, dobro je. Video sam koje je i video sam, ako neko nije video, ja sam video koje pušku imao i ja mogu da završim klip, zašto možda će trajati par minuta, ali šta će, mora se završi. Nadam se da ovaj klip... I naravno što ostalo ide. Sub, a še i ne treba. Znači, to je bilo to što tiče ove epizode, nadam se da ovaj klip. Ako si da obvezno ostavite like, komentar, a i subscribe. I mi se vidimo. Pozdrav!